Ne znam šta da radim. Računar mi nije dobar. Stvarno, pa koliko to traje? Ima nekoliko dana. Pa, znaš kako, ti ga najbolje odvedi ljekaru. Morat ću. Ne dopada mi se njegovo stanje. Očigledno je virus. Moramo raditi neke analize kako bismo vidjeli koji. Dođi dadno čistimo rezultat. Mnogo računara je došlo sa sličnim problemima. Plašim se da je epidemija koja izaziva konfiger, virus. Vidiš šta je konfiger? Pojavio se 2008. godine, a već početkom 2009. postaje velika pretnja. Evo, donosim rezultat. Toga sam se i plašila. U pitanju je računarski virus konfigera. Opet, dobro je što je ova najslabija varijanta. Mnogo gore bi bilo da je D ili E. Prepisat ću terapiju. Dobro smo prošli. Jadan moj računar. Namočio se, ali sad i dobro. Pa dobro, znaš kako, ali pridržavaš li se primitivi koji ti je lako pripisao? Obavezno.